Najbolji ortaci. Dobro došli u klip. O, gdje si, Batenga? O, gdje, brat, moram si, dobar. Evo, brate, pikam nešto, ono... Češ smoki, brate? Imam, brate. A zna, brat, šta valja. Evo, znaš šta je moćno? Što možeš da ga otvoriš ovako lagano i onda ne prljam ruke uopšte, ono, kad sam na komu. Da, da. Prejako. Bukvalno, ono, možemo da no lifeujemo, brate, a da ne idemo u WC. Bukvalno, bukvalno. E, otišao sam da spavam, a ti uživaj, brate. Ajde, bratić. Budi mi ti dobar, pa se čujem. Ajde, uživaj. Šta hoćeš ti, mali? Hteo sam samo... Samo sam hteo da se grudvam sa vama. Aaaa... Pa da, ti bi bio najbolji u ovoj igri. Niko ne bi mogao da te pogodi koliko si mali. O, ne mogu više ovako. Niko neće da se igra sa mnom, bre. Šta da radi? Šinko, mora da ti je krivo što neće da te pušte u njihovo društvo. Da. Vidim da ti je krivo što ne možeš da se družiš sa njima. Tako je, da. Vidim da ti je krivo što nisi kao svi ostali. Dobro, da. Vidim da si tužan zato što te svi odbacuju. O Bože, da, da. Pronaći ćeš rešenje u onome što iskreno voliš i želiš, što leži u tebi i u tvom srcu. Jao Bože, samo mi daj neki znak, gdje da pronađem sebe, šta da radim? Smoky, cool. Jao, pa kako da završim ovo, da se dobro završi, nije mi jasno. Još jedan Smoky, cool. Šta da radim, nije mi ništa jasno, baš ništa ne razumem, bukvalno. Uraz, već cijel klip ti govorim da je Smoky rešenje, znači Smoky rešenje se završi ovaj klip i da sve bude srećno kao u filmovima na kraju. Razumeš? Smoky? Da. Okej, hvala. Evo, brate, još jedan mi imaš za put. Hvala. Jao, vidi ga ovaj mali. Opet si došao da... Nemoj, molim! Nemoj! Jao, Bože! Jao, bre, što da bi ovo trebalo? Jao, šta smo se mi uvalili, Bože. Jao, Bože, pomozi mi, zašto danas? Neku moj snagu da, onaj Smoky. Sad čuti i trpi, čuti i trpi sad. Zašto? Alo, ajde sad obrišite. Pobjeda. Pobjeda. Te bra, alo. Pričaš u snu, brate. Je, bre. Prespavao si dan, šta ti je? Jao, ništa me ne pite. Znaš kakav sam sanjivao? Me zezo, šta si sanjivao? E, pričam ti u Smoky, brate, možda.